U osnovnoj muzičkoj školi dr. Dragutin Gostuški đaci se obrazuju na 4 odseka, a u planu ih je još. Osim škole u Pirotu funkcionišu i izdvojena odeljenja u Dimitrovgradu i Babušnici. 3. oktobar je zapravo dan škole, ali smo zbog nekih okolnosti ipak to odložili za ovu nedelju. 19 godina rada i postojanja muzičke škole. Izuzetno smo ponosni na naše đake i na naše nastavnike. Uspeli smo da ove godine imamo i veći broj nastavnika i veći broj učenika. Ukupno 21 zaposleni u školi, a 189 učenika u ovoj školskoj godini. Trenutno imamo odseke za klavir, za violinu, za harmoniku i za gitaru. U planu nam je uvođenje odseka solo pevanja kada se budu za to stvorili uslovi. Nadamo se da će to biti u neko skorije vreme. Za sada radimo na tome da unapredimo kvalitet nastave. Prilagodili smo se i realizaciji online nastave. Tokom cele prošle godine je realizovana online nastava. To nije uticalo na uspeh učenika na takmičenjima koja su takođe zbog pandemije uglavnom bila online. Na svečanosti povodom obeležavanja 19 godina rada ove obrazovne ustanove, najuspešnijim đacima na takmičenjima nagrade i od škole. Među njima su i Olga i Dušan. Naučio sam mnogo lepih stvari i mnogo lepe kompozicije, naučio sam razne stvari u notama i mnogo mi se sviđa klavir jer može da opusti čoveka i zato sam ga baš njega izabrao. Najponosnije sam bio na zadnje takmičenje gde sam osvojio prvo mesto od 83 učenike u svojoj kategoriji. Ja sam bila na na međunarodnom takmičenju i klavir sviram već godinu i po dana. Nagrade za đake, ali i za njihove nastavnike. I to je prilika i da se pohvale i sami učenici, nastavnici koji su radili sa njima, a takođe i velika zahvalnost lokalnoj samoupravi, jer bez njihovog razumevanja i bez njihove podrške ne bi bilo ni tih svih takmičenja. Imali smo veliki broj takmičara, 26 učenika se takmičilo na 9 takmičenja republičkog i međunarodnog nivoa, to su bila takmičenja iz teoretskih predmeta i iz instrumenata i osvojeno je 47 nagrada, na što smo posebno ponosni. Ova škola jedina je državna obrazovna ustanova za muzičko obrazovanje u Pirotskom okrugu.